Vratili smo se. Stavim da vidim kako mikrofon služi. Ok, u redu. Ja mislim da se prije skoro ništa nije čulo. Izvinite. Ovako, idemo sad kod kombajna. Hajde. Samo da vidim da kućemo ovo, hajde. Ajde možda ako ovo bude serijal, ja ne znam i do kad ćemo ovdje igramo, jer volim da igram i volim da snimam posao. Bio sam isto teo da stavim jedan video, ali nešto se desi, pa nisam mogla. I poslije kad isto utovaš balabanku prava, dobiješ ovo za mlijeko i mislim da to sve uzmano. Stavim, možemo ovog kombajna staviti, da ćemo sad tu. Hajde. Onda brate, ustaviš. Da mi je bilo. Ja stvarno volim ova kombajn. Baš mi se sviđa. Podsjeća me stvarno na zmaja. I onako i dalje mi se sviđa. Kako je model napravljen. Sviđa mi se. Isto baš samo ovog leta ga vi dobijam. Evo budemo. Napunimo. Ja mislim da bi sad bilo najbolje možda da kupimo možda da vidimo novu prikolicu. Da vidimo. 33.000, koliko se ovo prodaje? 9.000, pa mogli bi da kupimo. Možemo i ovu. Mogli bi ovu da kupimo. Mogli bi. Pa hajde kad kupimo novi traktor, kupit ćemo novu prikolicu. Da vidimo samo cene. 2.000, to je dobro. Imamo 102 litra gasa ostalo. Valjda ne bi trebalo da punimo ikad gas. Inako ćete prodamo ovaj traktor. Isto što je razlika ovdje FS14 za kompjutere i FS14 za telefone. Vidiš ovako, sad ću da vam pokažem. Evo, na primjer, imamo traktore. Na primjer, ova i ova traktor bi bili zaključani i trebalo vam pare da bi ih otključali. Ali ovdje za kompjutere FS14 ne trebate ništa s parama. Znači, onako bolje FS14 za kompjutere nego ovoga za telefone. Okej. Brate, šta ga napumpa. Sad da vidimo cene. I za kukuruz je to su dobre cene. Imamo još malo pšenice. Ej, što ti radiš, brate, trošiš mi pare bez veze. Kod ovog kombajna će da napunimo. I kod ovog tamo, da bi nas bilo bolje. Onako moću za ova snima možda oko 10 da ću za ova nešto. Pa ćemo preći na FS16. I isto, ja mislim da volim više FS16 jer ima više sa šumarstvom, ima više s traktorima, to tako bolje.
isto što je ova FS18 postao besplatno za telefone, nije još postao besplatno za kompjutere, pa kad postane možda besplatno, moći ćemo i FS18 igrati. Sad ću da napipam ovo. Mada, ali muzika u FS14 je uvijek bila najbolja. Napunili smo 66%, dobro. Sad ćemo ovo da odemo. Okej. Izvinite za minut, nešto sam da se čekala 81.000, dobro. Mislim da je to sve koliko imamo pšenicu ovdje, jel? Okej. Poslije ćemo prodati i ovako kukuruz, samo da vidimo cene. Jeste je ovdje bolje, ali... Jeste je ovo bolje, ali daleko. Iste su cijene, vala, ovdje mi je lakše, ima i ovo mjesto ovdje isto 2000. Aha, ići ću tu. Bana ćemo sad kupiti novi traktor. Stani, koliko se prodaje ova traktor, bogate? 70.000, dobrica. Sada prodajemo ovaj traktor. I tako ćemo. Okej, sad ću da prodajemo ovo. 100% ćemo više nego 90.000 dobiti. I dalje nemamo dovoljno da kupimo. Samo da vidim. Ovako, 102 konja, 35 brzina, 110 konja, 40 brzina. Mada je to dobro. Isto ćemo zamijeniti jedan katinec, stani. Meni se za minut učinilo da se skoro ništa nije čulo se, ali loš je mikrofon dosta. Ja mu uglavnom ne mogu ništa. Okej, prodali smo ovo. Sad ćemo trebati još malo samo kukuruz da prodamo. Posle da kupimo novi traktor, da se osijemo i posle u drugu epizodu ćemo to i to. Pa ću možda kupiti jedino bez veze u kombajnu koji imam sad je da nema kako se zvaše, nema ovo za kukuruz da se kosi. Evo trebamo cijene za kukuruz. Klikni! Za mi kukuruz više vredi nego pšenica. Pa posle stani. Pa možda ne bi trebao da prodamo ovaj traktor. A posle neću imati para, ali mogu bi da imam 2 traktora. Ne znam stvarno da bi trebao da imam 2 traktora. Ja mislim da ću možda da prodam. Jer treba mi para. Pa isto, ako hoćemo, možemo da i kupimo ovaj traktor, isti je kao ovaj, znači isto 110 konja, 40, jedino što je skuplji,
Mogli bi da ga kupimo, 7000 više. Ovako, znači isti su bukvalno. Kupit ću ovaj. Sad ću ovo da prodam, idem samo da odvedem prodavnicu na posao, da bude odmah mogu gledati za nešto. Šta je ovo, nešto se desilo. Ja, izvini brako, ja sam nemam mlijeka. Što se desilo nešto. Stani. Kako sam ja, šta ja dovodim ovo, kad ću ja da prodam prekulicu? Mogu bi da ostane prekulica. Ne znam, stvarno što ću raditi. Ajmo sad da kupim ovo. Ovoga. Ja mislim da ću da kupim novu prikulicu. Sad ćemo ovu prikulicu da prodamo. Evo, bolje. Krećemo. Mada je dobro brzina. Izvinite za to. Moj bratić. Okej. Za sad volao, nema vremena sad da voda klonim, sad ću sad da oram. Stavit ću prikulicu ovdje. Ja valjda neću da oram sam, zato ću staviti ovo. Šta je ovo? Šta je ovo bre? Šta nam je ovo stati? Nešto bilo. Inače, sad stiglo ovo zovanje. Pomalo smo sad to kupili. I ja mislim da ćemo tu da završimo epizodu. Ja mislim da ćemo to da se druga epizoda ćemo
samo malo da posijem i ja mislim da će to biti sve za ovu epizodu jer neću ovo dugo da mi bude. Predugo je, znaš. Ja mislim da je tako mnogo bolje nego na GL394. 54. Kako sam ja glup, ja nisam morao da kupim ovo kad sam imao dalje ovo da se... Ne zanimam sad. Kačemo ovo. Idemo u akciju. Idem se na vodu. Ja ne mogu to jasno. Ošto? Ovo kućno grbano novo ne snižilo se. Jer je puno malo. Ono je malo kao i ona zorenja. Evo završili smo s ovim. To će biti sve za današnju epizodu. Nadam se da vam se sviđalo. Nadam se da vam se sviđalo.